Petorica stražara, koji su bili u smeni kada su Sretko Kalinić i Željko Milovanović pokušali da pobegnu, do rano jutro su odgovarali su na pitanja svojih kolega. Istraga kojom su obuhvaćeni i oni trebalo bi da razjasni sve okolnosti pokušaja bekstva iz ćelija koje se svrstavaju najsigurnije. Istraga će pokazati da li je ovo bila pojedinačna akcija ili je u pitanju bila neka organizacija. U svakom slučaju određen je policijsko zadržavanje za, čini mi se, pet ljudi iz kruga radnika koji su tamo radili. Vidjet će se njihova uloga i naravno vidjet će se i pozadina svega toga. Pokušaj bekstva iz pritvora specijalnog suda bio je organizovan, ali je logistika zakazala, zaključuje profesor na Kriminalističko-policijskoj akademiji Milan Žarković na osnovu snimka tog pokušaja koji je prikazan na B92. Osnovno pitanje na koje bi istraga morala da odgovori je kako su Kalinić i Milovanović stupili u kontakt i kako su došli do takozvanih testerica kojima su sekli rešetke, kaže Žarković, i dodaje da su verovatno imali pomoć sa strane. Da utvrde da li je neko unutar institucije, da li je to neka od osoba sa kojima oni imaju kontakt, koji ima pravo na posete, da li je došlo zbog nesmotrene kontrole samih poseta, da li je možda na neki drugi način, neke druge osobe koje su sa njima imale kontakt, da li su im ta sredstva ostavljena na nekom mjestu gdje oni pretpostavljaju, ne znam kakve same organizacije unutar ustanove, da li su možda u trpezariji uzeli ta sredstva, da ima neko drugi koji nema takav režim kontrole kakav je verovatno za njih ustanovljen. Posebno intrigantno pitanje zašto su bežali preko dvorišta iz koga delo je nemoguće pobeći, kaže Žarković, ali i kako i zašto nisu uspeli da pobegnu. On sumnja da se radi o pogrešnoj proceni ljudi koji su im evidentno pomagali u bekstvu. Očigledno je neko morao da alarmira i kolege iz žandarmerije da interveniš, očigledno na neko sistemu video nadzora uočio njihovo kretanje. Zašto je tu napravljena pogrešna procena? Oni, vidite, oni ne žure, oni definitivno lagano kreću, kao da su pošli na doručak po jedan drugog, sačekuju usput. Nema tu neke velike užurbanosti, oni su očigledno računali da u tom vremenskom intervalu imaju dosta prostora i komociteta kada je reč o samom postupanju, kretanju, i očigledno se nešto desilo što oni nisu predvidjeli, ili oni ili neko drugi koji im dostavlja informacije. Pokušajem bekstva dvojice okorelih kriminalaca sutra će se baviti Državna komisija za kontrolu i izvršenje krivičnih sankcija. Sednica na kojoj će prvi čovjek uprave za izvršenje krivičnih sankcija Milan Obradović saopštiti sve detalje do kojih su došli, biće otvorena za javnost.